Risonja, Nedžara, Bilalovac. Riso! Riso, riso, ima riso, dosta. A? Ovo mlado, još moramo još se nahraniti. Treba vrate, još bar 50 kila. Fino izgleda, Aran. Ovo je tu. A ne mogu se ja sjetiti. Ovo je tu. Završi. Ima rog, ima sve. Ima mire. Mire. Ovo vidiče što kažeš ti, ovo još stotinja kila. Let. Vrata. Biće robi, Bilalovcu robi. Neće se robi. Evi ste kako? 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 A dobro bi bilo ovaj dole sa onorom pobosti. Parci i sve. Šta kažeš malo? Neće, dobar je on. Ma, volaju se se bodu, a sad... Fin je, Volić, nema šta. I rog, sve.